Здравствуйте, что три мои, и добродошли у još jedan видео на моем каналу. Ovog puta играем в Golfit, нечто, что се тражили jako puno, ali ovog puta имамо новог члана у Golfitu, так да ćete имати у опису самог видео. Tinexov канал и Джурин канал, subscribe-ите се код оба двојцу, значи ликови су легенде. Tinexu фали još мало, до 100 тисуча, так да му изгрмите брзо са subscribe-ом и Джури мало до 20 тисуча. Идамо то погурати, идамо и Джуру на 100 тисуча. Мислим, реално, најјачи смо. Имам изазов за вас, а то је да лайкате овој видео, зажмите subscribe и уклјучите све нотификације. Идамо сад да видимо ко ће успјет, разумиеш? 3, 2, 1. Ко успје нек напише хештег јесам и неком од вас ћу оставити срце на коментару. Углавном, нећемо пуно дуљит, можете ме запрати на инстаграму, а ми сад идемо у видео. Три мои, evo нас у Golfitu, са нама су тут Джуро и Tinex, значи, слушай, Tinex, ти си нуб 1, а Джуро нам је још већи нуб, ово никад не игра. О, немој мене. Ба чекай, слушай, дечки, па видите ди рупа. Не могу. Иначе, ово је трол мапа, тако да мислим да ће бити рейджа, можда неко поломи тип кунц. Я не могу удара више. Как не мож? Не могу ни апурас. Я су ти рекао да је трол мапа, шта је ово? Ja se poverim! Ne mogu ni ja! A ništa ljudi, moramo odbrojiti ovu minutu i vidjeti šta se dešava. Šta će bit sad? Šta će desat? Ja pobjedio. 0-0. Buraz, ništa ne dešava. Šta je ovo? Ovo je mape, KC, pa trebate istući ovom ovdje šipkom. Ma ne moš ovo igrat, čovječe, šta je ovo? Pa ne moreš, pa ovo što troll mapa baš pravi, i to 3 brate samo rupe imaju, ne 12. Ništa ljudi, moramo promijeniti mapu. Uglavnom, promijenili smo mapu, evo među tijan i ja odo već u rupi, evo mene u rupi, znači iz prve. Au, ovo treba jače. Buraz, uopće nije rupa. Nije rupa tu, nije. Rupa je negdje ovdje mora biti, trol je mapa. Nije, trol je negdje rupa. Nema šanse. Čekaj, kako može? Ali gledaj, ja vidim gore rupe, šta je ovo? Šta? Šta si ti? Ne znam, Buraz opet neka troll. Ajde, ovdje morasim ove mape! Polomit ću nešto! A šta je ovo? Jesi uspio, Tinex? Prošao sam. Jesi. Aha, prošao si, da. A, mislim da znam di je. Jel možda ovo tu? E, malo sam te lupio, kace. E, saš vidi, Đuro, evo, odi ti unutra. Tine! Ali čekaj, kako si otišao? Čekaj, Tin je prošao, čekaj, kak je Tin prošao? Tine, kak si prošao? Neće. Šta nećeš, budale, da rec, kak si prošao? Ima nešto tamo preko, neka rupa, neka vod, šta? Kaka rupa? Evo ja ulazim, ali neće ništa. Ne, preko nešto ima tamo. Yes, ozbiljno ima nešto. Ali dobro, šta sad skačem? Ma nema ništa. Pogledaj u mene. A daj Tine, di je rupa? Da. Še, imamo još. A, prošao sam. Ne, vratilo me natrag. Čekaj ovako. Jes, prošao si. Jo, daš koliko treba. Neka, samo vi polako, nemojte da žurite. Ne, vratilo me natrag. A neću ovo, Tine, kak si prošao? A troll, brate, razumiješ? A razumiješ ti, ja ne znam. Jo. Što je ovo sad? Ne znam, nemoj pitat ništa, ja gađam ovo tu. Di sam pao, vratilo me nazad, Buraz, ovo je neki troll. Čekaj, možda ovdje trebamo? Jo, sve te vraća. Tine, gdje pogodi koje je? Sve su neke... Pa evo pogađam, brat. Tu sam... Šta? Jesam ja prošao? Da. Al kako? Kako sam ja prošao, nemam pojma. Gdje reci nam? Frajer je pogodio... Ma, vidi ga. Ne znam kako sam prošao. Ne znam ti sam. A ja sam ga vidio kako je išlo. Ne. Ja samo lupio i prošao. Ja sam zadnji, nemoj me... Brate, nema šansi. Kako? Ja ne vjerujem, čekaj, kud je on stisno, Tinex? Gdje pomagaj? Jo, ovo ide. If you are intelligent, wait. Kako wait? E sad će me lupit sunce, ali mu... Ništa, čekam ja. Ništa, ako si pametan, čekaj. Ma ja sam Rano Strux, šta je ovo za mapu? Đuro nas dere, sad bog me za 5. Ja prvi put igram ovo i ja pobjeđujem, pa šta je ovo? Čekaj ovo. This is hole is easy. Pa di easy? Provjeri ti ne ti to sam. Ma neću, ajmo udarajte malo, šta ste se stisku?
Čekaj, ja ću lupit ovdje. Jore, gustav. Naš sam ja. Hvala ti puno, legendo. Idem tamo. Prije, neko ovaj međa dođe. To. KC. Naš sam ja put. Naš sam put. Opa. To! Jes našao? Naš sam put. Jo, vidi uđe, ljepoca moja se sakla, vidi. Nemoj me samo. Ne, slabo sam udario, jo. Čekaj, vratilo me. Ne! Ne! Dečki kaže da je... Dečki kaže da je easy, ali zapravo nije, vjerujte mi. Znači morat ću. Eeeeee! Jo, kak sam tak jako. Smrade, jedan. Ne, ja imam 10 već udaraca. Evo ti Tine. Čer sam prije, koliko... Jo. Ne, a de ne, pa neću ovo igrat, a bura samo mi je malo falilo. Oh my god, de bolem. Idio ja rana u struk. Pa ti ga lupaj. Pa ti ga lupaj, joj, ja sam ga sad lupio. Ništa ga će odade. Uuuu, ol sam ga ja roknu. Čekaj. To, ajde, još malo se zabiti. Imam još zadnji pokus, to. O, brate. Ovo je baš teško. Čekaj. Pa to, hvala ti puno, vrati ti meni na početak, pa da. Jesi potrošio, Đuro? Jo, Đuro, moj... Ne laži. Ade... To! Šta? Ušao sam! Yes! Ušao i ja! Đuro, Đupre, jedno! Vidim, on prvi odnosi! Izbija me van rupe i ušao prvi! Đuro, kuzija, kralj! Ček, šta trebamo ovdje? Au, ja niš ne vidim. Holy, van je ti ne pogodio. Samo rok. To! To, Đuro, nek se muči malo, to! Daj, kako ste sad ovo? De, još malo. Lijevo moraš nabit. Tako, evo, moraj ovako. Možeš i ovako. Nema veze, približavamo se, Đuri, dobre. Ja sam loš. E, da bog, da bila, dobre. Vidim, prošao frajer, ja mislim da je neki troll. Jo, to je ovo? Ne udaraj niko, zadavit ću vas. Ne, pomogao se, Đubre, jedno, ja ti pomogao. Čekaj. Stani, bro. To je ovo, dobro. Ne. Dečki, ali znate sami, znate šta će se desit? To te udar, ne. Dobre. Mogli biste da mi udarite, bio bi on zahvalan? Da, ja bi isto bio zahvalan kad bi mene neko udario. Ne, nema vam puta više. Kako nema? A ja, vidi stvarno. Juj, ne. A de, brate. Ček, šta? Ne! Ne! Koji sam imbecil? Ej, ajde vidimo se! Ne! Dobre, čekaj, opa, dobre. Ne, ostaj tu, nemoj da se kližeš! Jo, koji sam idi? Ja sam idiot, znači Markio. Opa, ne laži da je Đuro uspio, ja sam na već 9. Let's go, baby, ja sam na 7, brate, a nisam se pomerio. Majko moja mila, čekaj. Pa ja sam mislio da vi znate da igrate. Pa znamo mi igrat, ali nismo igrali ovo 100 godina, razumiješ, ovo ti je za nas... Evo ga, to je to, Đuro, ja sam prošao isto Đuro. Znači, koliko šta? U 10. Ja sam u 7. Da, ti su 7. Da vidimo šta će sad Tinex. Hoće li Tinex? Neće! Ma da, isto u 10. Nije dobro. Auj! Znam točno šta trebamo ovdje napraviti. Ovo ti je, Bože me sačuvaj. Čekaj, ovdje. O, ništa, zaboravi ovo. Al si ga ti, Gruno. Ja sam ga. Dom, šta ja trebam napraviti ovdje? Skoro ga je prošao, Đure. Ali ovo trebamo čekati, što je tri moji, vidi koliko moramo čekati. Ajde, evo, tu zezancije. Znači, dobri smo. Stani, Đure. Ne. Nisam mogao lupiti. E, sad moram čekati opet. Znači, ovako. To je to. Prošao KC. A, uspio. Ja ne mogu da veram. Uspio sam. Tinex je ti uspio isto. Aha, ti si ranio Strokes, to je to. Ne. A dečki, Đuro, hoćeš ti dam savjet. Gađaj ovu tu rupu, ono tamo ti je... Ne! Dobre. Pa nije dobro, šta je dobro? Pa gađaj ovu tu, di ti je ovaj krug, a ne gore onu zastavicu. Pa znam, ali ne mogu da pogodim. A kako nemaš? Stisni R. R stisni. Čekaj, ne vidim ništa sad. R stisni. Đuro, R stisni, R sad stisni. R. R. Neću. To, Đuro. Još jednom R da te vrati na početak. Aha. Pa da. Ne, je, time, ode time. Ode time. Dobro je. Dobro, prvi sam i dalje, ajde. Dobre, prošao sam, dobre.
Juj. Di sam ja? Mislim da ste vi u... Mislim da ste vi u krivom možda. Ili nis... Mislim da sam... Ne, mislim da sam ja u krivom. Mislim da je jedini Tinex dobro. Ček, probat ću ja lupit gore. Da, ti nije jedino dobro, ništa iz početka, idemo ovim smjerom. Ne, a pre ako sam bi oplupio, znači ovaj golfit, ma, ko je pravio mapu, da bog da mu se, ma nije bitno. Joj, ništa iz početka, ovako ćemo malo slabije. A dej, sad mi nije dobro, pa dej nije mi dobro od ove igrice, eto. Pa nema jako čuro lagano. Joj, čekaj, vidi. Dobro, jao, vidi ti, moraš ti sad proći, moramo ovdje. Čekaj. Ne, stavi! Kako sam ju... A gledaj što mi ne stavio. A de! A gledaj! Vidim uha me napada. Napadaj me! Mrš! Ja me danes tom šatu, pa šta radim ja? Sabotira me muha! A ne, Đuro će proć, ne laži. A, to mu je zadnji šat. To ti je zadnji šat, Đuro. Ak fulaš, nisi proš. Ne! To! Nije uspio. Ne, bro! Nije uspio, to je to. Mislim da sam čuo da nije uspio. Au, ovo znam točno šta trebam napravit. Kako znaš? Pa ne znam, to kažem, evo imaš tamo strelicu pa ti govori sve. Đuro, vidi ovo. E, jeste me puknulo. Dobre, vidi kakvi kotac se vrti. Ne. Kako ćemo mi ovo da... Kako mu se vrtilo da mu se vrtilo. To je to. Kako si prošao ti ne, juj. Uplo me, to je još bliže na rupi. Kaže, surprise. Ne, ja izabirem ovu rupu, baš vam briga. Kako ću ovo da prođem, brad? Ne, buraz, ovo je... Ti nek steko 9 si uspio. Ho, brate, nema šest. VTF je ovo. E, Đuro, ti nek, jel, žuta... Ne! Ma šta, ne mogu ovu. Ne! Samo upadim. Ja sam kaput. Ne! To! Jesam uspio? Ne. Pogledaj iza. Jao, ljudi, a kako da ja sad to prođem? Ništa. Ne mogu R, gotov sam. A, ljudi, koji troll mapa. Idemo na prvo mjesto, daj mi to prvo mjesto. Pa šta je ovo? Hoću to prvo mjesto, daj mi. Daj, još će ti nek pobijet. A, gdje, nisi ti daleko od mene. Ja ne mogu da verujem. E, Đuro, znaš gdje ti je? A, Đuro, samo R ako je trebaš. Sam si R trebao, Đuro. R uvijek i to ti je to. I ti si pobjednik odmah. Za tri. Aha, dobro, nema ništa. Ne. Šta je ovo? Dobro. Šta je ovo? Đuro, jesi ti njega puknuo? Ne, opet me vrati. Šta te vratilo? Šuti, nije te vratilo nigdje. Čekaj. Znači ja ću ovdje puknut. O, ne, vratilo me. Jao, dobro, ajde isto ispada. Đuro je vratilo na početak, bože me sačuvaj, Đuro. Zašto me vratilo? Pa zato što pukneš tako kako nije, pa troll mapa je. Čekaj, šta? Čekaj. Gdje sam ja pao? Ja me rekao zeze. Šta je bilo? Pa ko će ovo proć? Pa Tinex. Neće Tinex ovo. Aha, neću, ma kako da ne, polomit ću nešto. Ne mogu, a daj mene bacilo, di me bacilo. Evo ga je 7 je finish. Pa mislim, razumijete ljudi moji, ja sam neki profesionalizam ovdje. A zašto mene baci? E sad ćemo gledat Đuru, kak je loš. Opa, Đuro, prošao, 10. Ja ne mogu da... Dobre, blizu sam ti. Sam bolje od tebe, Đuro, nema šanse da me pobjedi ovdje. Nema šanse, Đuro, ti si sad izgubio zbog ovog. A Đuro, trebao si ići tamo. Ne gađa te, a mislim možeš gađa kao... Možeš, što ti to gađa, samo udari što ja će sad u donji lijevi kut. Da, donji lijevi kut. Što ja ću? Tako. Ne laži, skoro je prošao frajer i to. Ja, sad je rano struk. Znaš šta se meni desilo, ej? Ne. Ja sam upao kroz mapu. E sad, ja biram onu desnu rupu. Ne laži. Ja ne mogu da verujem. Ne laži, sad nisam upao. Pa sunce li ti tvoje da ti sunce tvoje? Eto. Hoće stat, vratit ćemo. Okej. Hoće li uspjet? Aj, tu! Buras, kako neće... Čekaj, šta? Ovo nema rupe. Jao, ja ću nekom glavu otkinut za ovo. Brate, rupa je ovo ovdje dole lijevo, tu. Da. Kako upas tu? Ne znam, to je problem. Šta bre, dole, levo?
Čekaj. Previše sam. Ne znam, rupa je iza... Ne, dečke, rupa vam je iza ovog. No, znam, ali ne možeš se dofat. Gdje je, bre? Čekaj, možda ovako. Ne, ne možeš. Svi smo rano sru. Nema šans, ovo je preteško bilo. Šta je ono? E, ono tamo moramo... Aha. Au, to nema šanse da ću uspjet. Ne. Čekaj, koji je zonfa sad ovdje, jedino ovako? Džuro, džubre! Šta radite vi? Ništa. Ne! Jao, vidim, sve vidim. Vidim. Tu je rupa. Gre, stani. To! Uspio sam! GG. A daj, upada. Kad se upada. Još jedan hit. To. Ajde, laži, Tinex, ne moš ti! Ajde, bar daj, Džuro! A tu smo svi! Ti imaš 212, ja Džuro 213, ja 214, ali Džuro pada na zadnje mjesto! Ljudi moji, Džuro je vodio, ali sada Džuro sakuplja paprike, razumijete me? A ja prvi put ovo igram, vi se... Nemoj da lažeš, nemoj sad tu! Ljudi moji, laže Džuro! Kako težak život! Pišite dolje u komentaru, Džuro noob, to mu pišite dolje. A samo R, samo R stiš. Džuro. Pa tak ćeš najlakše upast unutra. Rr udriš u sredinu. A upa, ne van mape, Džuro. Sad moraš se, sad moraš. Evo, ja volim crepove. Rr stisni, Džuro, lakše ti je. Rr stisni. Evo. Rr udari što jače moš. Da. Eto. Rr je da se resetuje. Ne, ali udariš odozdo, brate, i ubacite unutra. Da. Samo po sredini onoga dole. Samo po sredini. Evo, konj, neće. Ma neće ljudi on slušat, njega, na njeg treba vikat. Jer ako vičete na njeg, on odmah poče slušat i on odmah poče radit šta treba. Šta je ovo, Džuro, šta radiš ti? Pa sam udare, brate, odbog tamo i bačite. I šta, i sad će lupit 11. put i ako sad ne upadneš, džaba si pokuš. To je to. Ne laži da ću... Neće. Stani! To! I zadnjeg pokušaja je uspio. Ne laži. To je to. Dobro. Jo, odo dolje da se vidi šta se... Ne laži da ću morat sad upast u ovo. Okej. Dobro. Hole in one, ne laži! Ajde da njima ne bude! Sad smo isti, brate. Jel nismo? To! Ja sam gori od tebe. To! A možda idete na drugu rupu. E, morate druge rupe pogoditi. To je to. GG. Kad se će biti prvi? Ma ja sam rekao najjači sam u golfitu. Ne. To volim ovo. Uiću, breta. Kako ja volim kad ja pobjedim. Znači, nema dražak, razumijem. Džuro uspio. E, ti ne. Idem. Ne ideš. Nećeš ti ništa. E, već ne, ajde. Da vidimo. Ko je to prvi? Pa kac je, mislim, realno, znači najče. Čekaj, koliko još ima mapa? E, jel uspio? Evo ga, to je to. To uspio, ajde, dobre. E, sad. Imamo još 6. Šta je ovo tu? Šta si? Ovo. Ne, laži. Čekaj. Ja možda moramo tu dolje ovako? Aj, nećemo. Ne. Uspio sam proći ovo, dobro. Aj, ništa, idemo krug radimo. Vjerovatno je to. Ne, malo sam preslabo. To, bravo Tine, to mi se sviđa kad ti radiš to. Ja imam sa šutova već. Ne, koliko imaš? 10. O, burac, pa ti si njegih previše. Laže, nema 10. Imam 14, evo, rano struga. Ozbiljno. Lik je polupo, znači koda mu ni dobro. Ne. Čekaj, kako ću, ja imam 6. Dobro, idem na 7. Aj, majko mila, ne vjeri. Dobro. Okej, moramo tu... Aaaa! Evo rupe! Ej, taman! E, sam je dobro puknuo, reci mi da sam dobro. Šta se otvaraš, čovječe, nisam došao? Please, vrati ga negdje! Ne! Ne! To, jače sam, jako, kace, jako udari, tako je, kace. Kako ne mogu upast u rupu? Još jače. Šuti, konj jedan. To, još jače. Evo ga. Džubre, jedno. To, 11, ali nema veze, ja sam upao. Neće biti 14. Ja na 130, to Džuro, ajmo, moraš me obići. Džuro drugi. Znači, zadnji si. Džuro! Šta radiš to? Opa, bravo Džuro. Jedan pljesak za Džuru, molim, tako je, to je to. Evo, i od mene jedan. To je to, bravo Džuro, svaka čast, predobar si. Znači, predobar si. Joj. Kaže da je troll, čekaj, moraš malo bolje razgledat situations. Ne, a Dž... E, nema toga, momci, ne smijete tamo ići. Mora. Kako ne? Ne smijete tamo ići.
Ne. Ne, e, a jes džubre. Jesi džubre, što bi to radiš? Doći ti kući pa ćeš vidit. Nije meni daleko Srbija. Samo nekoliko sati. Udar ga. Tu. Ne laži. Džure prošao. Ja prošao? Pa da. Kako nisam sad prošao? A, promijenila se rupa. To pa me... bože, to. A ne sprdaš. E, dobri ste momci, dobri ste. Šuti međe djela. E, Džura, nijedne. Nijedne, da, doslovno. Ček. Dobre. Ajde sad, KC, 12, razumeš, 12 je jako ne, lepo. Ne, da, jest, to jest, ma je, šta da radim čovječe, ne mogu kad sam 12 strog. Ne, mogu još jedan, please, još jedan, ne. Taman ti je trebalo jednom da, ništa da. Aj, obiđe me, Džuro. E, ček sad, gledam di trebam puknut. Što je ovo sad? Čekaj, dobro pažljivo gleda di trebaš puknut. Jer ovo može biti, kaže, Magic Windows. Aha. Ti ne znaš di treba? Da. Al pura skoči to po. Magic Windows. Brate, vidite, gore desno. Ja pogodio. Jesam pogodio majke mi. Jesam prošao. Kako je to? Nisam. Pored toga, vidiš, brate, ono, samo udesno, krugić ona, ne u sredini, nego desno od njega. Kaže Magic Window, rupa je. Ne, ha, joj, je Džuro to gledao mene možda? Jes Džubre, znači gledao mene 100%. Ne može pogledati ovu rupu, ne laži. Ja ne znam šta trebam ovdje da radim. Pa brate, u prozor sam pogodio, vidiš prozor, rupu. U prozor imaš ove, vidiš ova 2x-a na prozor, znači ovu zgradu, gdje su 2x-a. E, da. Desni čošak prozora trebaš pogoditi, eto, de, to će i prozor. Ne moraš, brate, bilo koji je ovaj prozor, ja. Sam plavo to potrefi, u ma, ne to. U plavo, brate. Pa gore plavo. Aha. To. Ti ne, jel'o neko? Ma, brate, u plavo. Ne u X. Sve sa ti imene malo. Ne u X, u plavo. Evo dole ispod to pogodi. Eto ga. Ja ovo ne kontam. U lijevi, ja sam desni pogodio. Pa de zezate, de pogodi gore na vrh krovišta. E, samo taj lijevi pogodi. E, ali, znaš koji bug? Meni se to nije ni prikazalo. Pa zato što je Tinex već pogodio, zatvorilo se, bila ti je kocka plava, razumiješ? Ma šta razumem, ništa ne kontamo. Šta se zatvorila se kocka? Pa ne, nego zatvorila se rupa, razumiješ? Op, i to kace! Ne, to! Ulazi kace! Ne! To! To! Ja sam to! De, brate, ono. Ajme, Tinex, idemo, Tinex. Kako, tebe KC sere samo to. A nije, te nemoj to govoriš, ja sam dobar profesionalac sa golfitu, razumijem. Kaže, koliko je 30... Aha, neću ja prvi. De, aj, zračunajte, dečki. Joj, nemoj mi matematike, imao sam ček, imam ja kalkulator, aj, pauza. Ček, šta to trebam izračunat, koliko je 12 plus 24 plus 36 plus... Ja znam koliko je, dečki. 66. 100% 60. Pa ide, brate, istim redoslijedom. Mislim da je... Jest. Je. Nije ni došlo do toga. Dečki. 40, čekaj, kojim redosljedom treba ići? 96. Sam se ne usudi, jes 96, 48, ajde. 48. Ajde, Evo. Aj, Džubra, odjedno, ajde, idite! A nisam došao ni da... O, vidi ovo. A ovaj kad se ne dođe do broja. Po kako, moram jako lupi, čekaj. Nisi došao do broja. E, nije. Znam koji je. Čuro! Ja, nije ni ovaj. 50, brate. Pa, jesmo i glupi. Pa po 12 i 50 ispadne. Kako ispadne 50? Čekaj, 12? Pa duplo ide. 48, 48. A nije? Pa, ja, 96. Nije. Bure se, šta trebamo? De, ovo ćemo katat, nismo mi glupi. A de ulazi u bilo koji, evo uđu 22, sveno sam da se... Ne! Protiv nismo. Brate, neko nas, ovdje malo ono... Ja odu u 50 jer mislim da je 50, aj bješti ča. Aha, jest.
Yes! U 50 je 100%, evo ja prošao. Prošao! Da! Al zašto 50? Nema veze s vezom. Pa ne, kužim ni ja. Ljudi, ako vi kužite šta smo trebali napraviti, pišite nam u komentaru. Što je ovo sad? Pa to ti je troll mapa, evo, prošli smo prvi. A pogledajte koliko je tin. Pa kako si ti? Stisno R dva puta. Čekaj, kaže created John, okej, ovo je finish mapa. Okej, ne, ovo je pretposljednji level. What? Buras, pa dimo. Jesi, jesi. Kako si prošao, Tine? Kako si prošao? Jesse... Restartujte, restartujte sam. A, evo ga! Prošao sam ja! Vidi, a on se diže gore. Pa to... Dobio sam Spidera! Ja isto, pa prošli smo! To je gotovo! Prošli smo, gotovo! Ovo, nismo. Eee, barem nisam posljednji. Ček, šta je change level? Ma nije, gotovo je, ti ne prošlo je. E, pa, ja sam dokazao da sam pobjednik. Razumijete, šniteri moji, ja imam zlatnu krunu, Đura nam je drugi, Tinex nam je zadnji. Imajte u vidu da ja prvi put igram ovu igricu. Niste čuti, niste ga čuli, razumijete me. Znači, ja prvi put igram ovu igricu i mogu sam da ih pobjedim, samo da sam znao. Ma, Međed jedan šuti, nemoj se opravdavati, reci nupsi i to je to. Tinex, jel tako, tako? Uglavnom, šniteri moji, to je bilo to za ovaj video, ja se nadam da ste uživali. Nemojte zabraviti zašnijati subscribe kod Tinexa i Đure, ti nek su fali malo do 100k kao što rekao i Đuri do 20k tak da brzo izgrbite, a mi se vidimo u sljedećem, a do tada znate i sami, veliki pozdrav.